Signal ove bujanovačke privatne televizije prvi put je emitovan 7. marta 2003. godine. Odnos prema gledaocima i slušaocima, kako kaže direktor radio televizije Spektri, uvek je na prvom mestu, a raznovrstan program dokazuje da je kompletna ekipa čitavu deceniju neprestano mislila na publiku različitih ukusa i radila na suvršavanju istog. Držati televiziju, voditi i voditi uspešno ovako na ovim prostorima, naročito u periodu kad smo je mi formirali odmah posle konfliktne situacije ovde, stvarno je to neka, moramo reći, osim neka hrabrost, može se slobodno reći da je to i prava umetnost. Ali istrajavali smo sa velikim mukama, jeste bilo problema, bilo je svakakva situacija, ali ipak mediji su posebno zadovoljstvo. Na kvalitet programa utiče i neophodna saradnja sa drugim medijskim kućama. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večera sa vama, što mogu da vam prenesem pozdrave 52 zaposlenih u regionalnoj radio televiziji Vranje i da vam u njihovo i u svoje lično ime čestitam 10 godina rada i postojanja radio televizije Spektri. Da ponovim ono što smo krajem godine oni i ja razgovarali o zajedničkoj ideji, da televizija Spektri i regionalna radio televizija Vranje, na regionalnoj televiziji imamo regionalnu hroniku, hroniku Bujanovca, kao što imamo hroniku Sudulice, Vladičnog Hana, Trgovišta. Nadamo se da ćemo imati razumevanje lokalne samouprave i da zajedničkim snagama tu taj projekat i tu ideju realizujemo u godini jubileja i neka to bude čestitka i televiziji Spektri i svim građanima Bujanovca. 10 godina nije malo, nije jednostavno, nije uopšte lako izdržati 10 godina radeći u medijima i meni je večeras drago što političari ćute i slušaju, a mi ćemo nešto ovoga puta da kažemo. Nedžad se borio, RTV Spektri videli smo kako i na koji način, mnogo puta se nismo slagali, mnogo puta nismo bili složni u nekim stvarima i to nas je skupo koštalo. U trenucima kada su veliki izazovi pred našom zemljom, pred regionom juga Srbije, u kome moramo i želimo da ostanemo zajednički da živimo, mi moramo da se izborimo jezikom Srba, jezikom Albanaca, jezikom Roma, za jedan zajednički prostor gde će se bolje živeti. Prelazak na digitalno emitovanje signala je primarni zadatak čelnika radio televizije Spektri u narednom periodu.